A kad ste pomenuli samo Putina, ali istina da kažu da, da Putina zapravo ima minimum Pa da vam kažem, Putin je, možemo da kažemo, podigao rusku državu i napravio od Rusije jednu vojnu, respektibilnu vojnu silu, tako da Americi ne pada na pamet da krene na Rusiju, jer je on našao jedan genijalan način, ne on, nego njegove ekipe našli, napravili su podmornice koje su stalno, evo zamislimo da, evo, da su Sjedinjene Američke Države, ovdje uz obalu Sjedinjene Američke Države nalaze se stalno podmornice na dnu mora, koje su na desetak kilometara, koje u slučaju da Amerika počne da reši da napadne Rusiju, one lansiraju projektile u, u podnožje, u dno mora, i pošto je ravna obala, diže se talas tsunami od 200 metara koji ravnu obalu istočnu potapa. A takve podmornice na dnu koje ne mogu Amerikanci da otkriju, sa 6 mjeseci leže na jednom mjestu, onda se menjaju, dolaze drugi. Na drugom mjestu, ako bi od te rakete, te podmornice izbacile rakete, ono bi odvalile Yellowstone i cela Kalifornija bi pala u more. Pro tome, Amerika ne može ni da mašta da krene na Rusiju. Mogu ovi iz NATO pakta koji hoće Trump da ukine i uskoro će da izađe odatle, iz NATO pakta, jer oni, NATO pakt je postao sila za sebe. Oni, i oni, oni plašeći ljude Amerikom, huškaju se protiv Rusije, hoće da idu na Rusiju, pa oni nešto okružuju Rusiju, prave vežbe oko Rusije. Rusi gledaju ko medved kad gleda muvu koja ide oko njega, počne mu se nesti na nos. I očekuju da će muva da trese sebe, da će medved udari sebe po nosu ubijajući muvu. Rusi mogu da oduvaju svu vojnu silu u Evropi. Amerika ne sme da krene zato što može da bude uništena. A zbog čega? Amerikanci i NATO da krenu na Rusiju. Oni planiraju kao da pošalju gore sa severa i severnih onih zemalja, da pošalju veliki broj aviona i rakete i računaju da bi Rusi 60% tih raketa i aviona i projektila porušili, ali da bi 40% uništilo Petrograd i Moskvu. Ali Rusija bi krenula na njih. I Rusija je Petrograd i Moskva. A Amerika jeste New York i Washington. Zbog čega Putin stvorio spoljno-obaveštene... Ne, pa nije spoljno-obaveštene službe napravljene od KGB-a. Pošto je bilo dosta velika korupcija, infiltrirani neprijateljski elementi u KGB-u, on je podelio te dve službe i te dve službe rade svaka za sebe. A zbog čega su podelili? SVR vodi Sergij Naryshkin, a FSB Aleksandar Borutnikov, koga sam malo pre spomenuo. Tate svih obaveštene službi je Nikolaj Petrušev, sekretar Saveta bezbednosti. On je number one u Rusiji za bezbednost. On kontroliše i vojne obaveštene službe, i kontraobaveštene civilne, i diplomatske službe. Sve on kontroliše i on je čovjek od najvećeg poverenja Putinova. A zbog čega je morao da delite službe? Zbog čega stvara nove? Pa nisu to nove, to možda kažem da je podeljeno. Ima različite sisteme. Recimo, Iran ima 16 obaveštene službe. I zato što onda ste sigurni, ako vam od 16 službi 6 kaže isto, onda ne može da vam upakuju lažnu informaciju. Jasno. A kad imate jednu službu, oni drugovi, pa znači da radite drugovi, i službe mogu da vam kažu nešto, a vi da poverujete to. Ovako morate da kontrolište njih i da ih držite pomalo posvađane, da se sukobljavaju ko će da bude najbolji. Jer kad se takmiče, službe onda bruse svoj talent. A sve službe imaju toliko novca za rad da ne možete zamisliti. Čak i albanska obaveštena služba ima više novca nego srpska obaveštena služba. Zašto srpska obaveštena služba nema dovoljno novca? Pa zato što smo mi okupirani, pa nije cilj da srpski talenat obavešteni radi u svetu pa da sazna nešto.